Na prolećne koncerte ansambla Doma kulture moći će samo oni koji su najbrže stigli do karata. Za koncert 16. i 17. maja nema više karata u prodaji, ali su se organizatori potrudili da i za one koji ne mogu u salu Doma kulture koncert prate u holu na video Фолклорни Folkorni има ima dva velika koncerta tokom godine, prolećni i novogodišnji, i uvek se traži karta više. Na našem velikom koncertu u čast sve naše sekcije počeo od onih najmlađih do onih najstarih, kao i naš narodni orkestar i grupa Gugutke pod rukovodstvom Silvine Znate Znati sami da u okviru vođične škole sportova konkuriše i naš ansambal, gdje su se upisala negdje oko 60 novih deteta. Takođe imali smo upisi i veterana, gdje je negdje oko 10-15 ak novih rekreativaca u našoj grupi. Tako da ovaj koncert je posvećen upravo onim onim članovima koji su upravo došli i koji su poželeli da se bave našom umetnošću. S obzirom na veliko interesovanje publike razmišlja se i o koncertu na Otvorenom. Svake godine otvaramo Pirotsko leto i pravimo takođe jedan veliki koncert u okviru organizacije Pirotskog kulturnog leta. 28. juna na stadionu za mali futbal, omladinskom stadionu, pravimo veliki koncert, pa eto, pozivam da sve oni koji nisu mogli da dođu sada do karte, da dođu i da gledaju čime se mi bavim. Potrebno je 3 do 4 meseca intenzivnog i efektivnog rada da bi se ansambl predstavio svaki put novom koreografijom, ističe i Ončić. Ansambl Doma kulture raspolaže sa više od 3000 nošnji. Pripremaju se i za Međunarodni folklorni festival koji će biti održan od 7. do 11. avgusta u Pirotu.